S obzirom na postavljeni cilj, trajanje programa Škola bez nasilja nije vremenski ograničeno. Program je razvojni i nastoji da postane sastavni deo vaspitnog rada u školama. Program je pre svega namenjen deci, nastavnicima i zaposlenima u školama, ali i roditeljima i čitavoj lokalnoj zajednici. Trenutno se sprovodi u 213 osnovnih i 9 srednjih škola širom Srbije. Programom je obuhvaćeno više od 210.000 učenika i 15.000 odraslih iz 64 mesta u Srbiji. Plaketu o uspešno realizovanom programu dobilo je 145 škola. U realizaciju programa Škola bez nasilja uključila se i osnovna škola Jovan Popović. Saznajemo od Borke Popović, direktora škole. Naša škola je 30. oktobra potpisala protokol, odnosno memorandum, vezano za školu bez nasilja. Ušli smo u projekat Škola bez nasilja. Ispred Ministarstva prosvete memorandum je potpisao ministar Žarko Obradović, zatim ispred UNICEF-a direktorka Kancelarije za Srbiju i oficijalno smo krenuli u projekat Škola bez nasilja. Svaka škola formira tim koji je zadužen za podršku programu i praćenje realizacije programa u školi. To je ujedno i tim za zaštitu dece od nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja, koji je propisan posebnim protokolom za zaštitu dece od nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja. Program je razvijen kroz 4 sadržinske komponente, objašnjava Borka Popović i dodaje. Projekat ima 4 komponente. Prva komponenta je ta istraživačka i tu smo sproveli te prve aktivnosti, to je istraživanje o nasilju, iskustvima i stavovima o nasilju među svim našim učenicima od 3. do 8. razreda i svim zaposlenim u školi. Znači, kompletno, znači, cela škola se uključila u projekat. Ono što je važno je sledeća komponenta, to je ta edukativna komponenta i nas očekuje u toku drugog polugodišta niz seminara za nastavnike, sve zaposlene u školi, zatim vršnjačka komponenta, učestvovaće učenici, znači formiraćemo vršnjački tim, njega će voditi nastavnica biologije Biljana Miljković, to je to učenje među vršnjacima. Zatim ćemo imati nešto što će se zvati forum teatar, to će voditi Aleksandar Mijalković i Senka Svilar. Zatim imamo četvrtu komponentu, to je medijska komponenta i tu dolazimo do onoga kome je sve namenjen projekat Škola bez nasilja, ali kad kažemo Škola bez nasilja, podrazumeva se da je vezano za školu, znači namenjeno je učenicima, namenjeno je nastavnicima i svim zaposlenim u školi, ali isto tako namenjeno je roditeljima i svim ostalim institucijama, celoj lokalnoj zajednici je namenjen projekat Škola bez nasilja. Devojčici i dečaci u školama u kojima se sprovodi program već menjaju nasilne obrasce ponašanja i zajedno sa svojim učiteljima, nastavnicima i roditeljima stvaraju bezbedniju i stimulativniju sredinu u kojoj uče, rastu i razvijaju svoje potencijale.